Za kraj jedna sjajna gošća. U pitanju je glumica Eva Ras. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Vi ste dobili zlatnu medalju za zasluge od predsjednika Vučića, je li tako? Da, i baš sad kažem gospodinu Mariću da nisam umrla pod teretom života, ali umreću pod teretom slave. Odakle se ljudi javljaju sve? Javljaju mi se i sa cele planete. Da ima na Marsu i odande bi mi se javljali. Evo, doći će sutra ljudi koji su vidjeli Marsovce koliko i uče. Da. Prema tome, oni pitaćemo za tebe. Da, ovo odlikovanje je toliko odjeknulo da ja prvo nisam očekivala da dobijem takvo odlikovanje. Jesi ti dobila neko odlikovanje ranije? Jesam, ali dobijala sam, ali nikad ovoliko to nije bilo istaknuto kao sada. A jako mi je drago što sam sad dobila, što me nisu iskopali iz neke prošlosti, nego Vest me je zatekla na snimanju drugog ciklusa serije Siniše Pavića. I sad svi mi koji se bavimo ovakvim poslovima znamo da ne mogu ja usred snimanja da kažem mene je odlikovao predsjednik Vučić. I ja tako čutim i radim svoju ulogu. Ali to iz mozga idu neke vibracije. Kad se scena završila, meni su aplaudirali kolege i ekipa. Jer ja nisam bila prisutna, nego sam bila u nekom... Pa drago mi je zato što Slobodan Milošević mi je bio prijatelj. Rođeni smo iste godine. Ja u januaru 1941. a on u avgustu. On je bio Rasov kum. Pa me nije odlikovao. Kako je Slobodan Milošević kum tvog muža? Za jedan drugi brak, ne za moj. Pošto ja sam Rasov treći brak. Čekaj, a Milošević mi je bio kum u jednom... Jeste. A tvoj muž, Stević Ras, je bio veliki umetnik. I bili su oni jako bliski. I Sloba Milošević mu je pomogao da osnuje pozorište svoje, jer... Tad je Milošević radio u kabinetu Branka Pešića. Ne, tad je bio direktor Naftagasa. Tad je najviše pomagao. A vi ste rekli da vam je ovo omiljena nagrada do sada. Pa zato što je izazvalo i rekla sam još u Palati Srbije da je ovo odlikovanje za mene lek i produžava mi život, a za moje hejtere je otrov. Šta kažu hejteri? Pa oni su očekivali da ja odbijem. Evo te u pošti, ljubavni slučaj. Evo za mačku. Ova slika, zašto je ono, ne vidi se baš dobro? Pa zato što su zamaglili. Čekaj, zašto su zamaglili tvoj glavni adut? Kao nije pristojno. Kako nije pristojno? Ova slika nalazi se u svim istorijama filma na svijetu. Jeste. To je film Dušana Makaveva. Gdje si ti išla sa ovim filmom? Obišla sam celu planetu, a ova scena je oduševila celu planetu, jer svakom je jasno da se to ne može izrežirati, odglumiti i napraviti, da je tu mačka glavna zvezda, mačka koja je htjela da sarađuje. Čekaj, da li je istina da je Makavev tokom snimanja bio pod krevetom? Jeste. I da je on potpaljivao mačku... Viršlama, presnim i pilećim nogama. Jeste, i ona se popela na tebe. Da, ali mi smo to 5 dana, 5000 mačaka isprobavali. Čekaj, nije ovo jedna mačka? Ne, u filmu svaka mačka... U svakom kadru je druga mačka, jer mačka ne žele da glume. To nije njihova želja. Pa dobra, ti si tad bila glavna mačka u onoj Jugoslaviji. Ali kad pogledaš sliku, vidi se da ja tu ležim već 5 dana, da sam se potpuno srodila sa krevetom i sa svim mačkama. Ali Makavejev je bio genijalan i on... Nije hteo da uhvati mačku za uši i da je stavi na moje telo. Nego je čekao mačku koja će... Čekaj, da mačka sama dođe. Da sama dođe i 5. dana. 5 dana je trajalo osem. 5 dana, 5000 mačaka je prošlo. Sve crne mačke su bile pohvatane po ulicama. I onda je Bog ozgo pogledao i rekao ovaj ludak će još 5 života tu da vata mačke.
i poslao mačku koja je uradila sve to. Ona se popela pa mi miriše... Evo da vidimo. I ti si vidjela te sve istorije umetnosti, istorije filma. Svuda je ova fotografija. Posle su pravili remake. U mnogim filmovima pokušali su ovakve scene da napravi. Pa nemo, to je neponovljivo. A to je isto kao što ona scena sa Marilyn Monroe kad joj vetar diže suknju. Sve žene su pokušali. To je milion žena uradilo, ali... Mi pamtimo Marilyn Monroe. Evo, vi ste sarađivali sa mnogim glumcima. Evo sad, naslov današnji... Svi su mi čestitali, kolege. Ne mogu da verujem da je njima drago. Evo, naslov u današnjim novinama. Naslednici prodaju stan Bate Živojinovića za 240.000 evra. Kad ja umrem, moj stan neće imati ko da proda. Opština. Ili ne znam ko. Pa, znate, život je jači od smrti. Da taj stan, Bata je bio moj prijatelj i bili smo porodični prijatelji. I taj stan ne može da bude prazan jer Beograd je pun ljudi, da je normalno da se proda. Evo, na Skype-u trenutno imamo Dragicu Gašić. Halo, da li nas čujete? Da li ih čuješ? Dragice, gde si? Jesi u svom stanu? Ne, sad sam došla kod Miška Jovanovića u Mitrovici. Ti si živjela u okolini Smedereva, otišla si u penziju i onda si rešila da se vratiš u tvoj stan u Đakoviću. Da, da, da. I nalazim se u njemu. A da li si ti posjećivala taj stan od NATO bombardovanja kad si bila prisiljena da napusti? 2015. sam izvadila ličnu kartu albansku i od tad svake godine sam obilazila leti moj stan. Mislim u krugu. A unutra mi nije dao čovek koji je živeo da ja uđem unutra da vidim moj stan. A govorilo se da si ti dao Albancima da stanuju u tvom stanu da bi ti sačuvali stan. Nisam ja dala Albancima, ja sam dala KPA da čuva stan, Priština. I oni su ga kao čuvali i dali porodica koja je živjela u mom stanu. A je porodica htjela da izađe? I on je kao platio na šest kirije je platio i više nijedno nije platio. A živio sigurno 20 godina. Čekaj, šest kirija za 20 godina je platio? Da, po 5.000 dinara. Kako si ti rešila da se vratiš u svoj stan? Zašto je to bilo? Pa znaš šta, nešto je bilo mene velika emocija. Mnogo sam želela da se vratim u Đakovicu. Da li ti znaš da nema nikog od Srba više u Đakovicu? Ne znam. Pa ja živjela 20 godina, kako da ne znam. Sve znam, sve mi je jasno. Svi su bili prisiljeni da napuste Đakovicu. Pa, izgleda Bog mene čuva, pa sam ja jača od cele Đakovice. A kakva je sada situacija? Čitali smo da su vam lupali na vrata, da su vas uznemiravali. Da, da, to je sve istina što sam pisala, što sam pričala, novinari koji su dolazili, to je sve istina. A sada kada je? Sad kad sam bila u sredu, oduzeli su mi vrata, blendirano što je posla naša predsjednik Đakovice Miško Jovanović. On mi je poslao blendirana vrata. Ja kad sam stigla i vrata stigla, odmah je opština uzela moja vrata blendirana i mene zvali da ja pišem zahtev za renovirana stana, da pišem zahtev u opštini Đakovici. Da li je tačno da oni hoće da ti otmu stan i da govore da stan nije tvoj? Nisam to čula da su oni rekli. Nisam. A u čemu je problem sa blindiranim vratima? Ti možda staviš vrata kakva hoćeš na svoj stan. Ali kod njih kaže, postoji zakon, treba da se piše zahtjev, da se kao renovirana stana mora da se piše zahtjev, da se menjaju vrata. I ja sam otišla da pišem zahtjev, a dok sam ja bila u opštini, oni su vam oduzeli vrata, ja ne znam. Gde su vrata? Ko je uzeo vrata?
u opštinu, kako se ovo kaže, finansijski... Inspekcija rada su oni uzeli u opštini. Hvala vama puno što ste nam se javili, što ste nam dali sve informacije. Evo da nastavimo i razgovor sa vama. Evo, ovakve priče su. Pa, moj ras je bio sa Kosova i ja sam objavila roman o Kosovu. Da, ovako je bilo i za vreme Tita. Čekaj, isto maltretiranje? Kosovo... Jeste. I to imanje koje sad su svi mrtvi rasovi, mi ne možemo doći do tog našeg nasljeđa, ali ja i ne želim. Ko kontroliše to ime? Ne znam, ja ne želim, ja sam stara, imam 81 godinu, ja ne mogu da se borim i ne treba mi to, mislim, ali jako sam potrešena što sam to slušala, da ne smeš da imaš vrata kakva hoćeš da imaš, nego moraš da se konsultuješ sa opštinom. Pa njoj su uzeli vrata. A kako sad nema vrata? Nije, ona ima stara vrata koje može svako da provali da uđe. Oni njoj upaju celu noć. Oni praktično nju hoće da istere. Da ne živi ni jedna Srpkinja, ni jedan Srbin u Đakovici. A 96. sam ja bila član KPGT-a Ljubiše Ristića pozorišta i mi smo tad imali jako mnogo predstava na Kosovu i tad je bilo ovako. Da je, od kad sam ja živa na Kosovu je ovako. I za Titovo vreme je tako. Da. Evo, za kraj još jednom da vam čestitamo Hvala. Na odlikovanju koje ste dobili. Imate još nešto da poručite našim gledalcima? Pa ja sve što radim, radim da pokažem starim ljudima da mi nismo za bacanje, da mi stari moramo da se ponašamo uprkos tom koji je izmislio penziju da nas otkloni iz života. I kad god sam gostovala po tim zabitima, tamo nepismeni ljudi znaju da dok su živi nisu mrtvi i rade. Tako da ja ću da radim dok ne umrem. Hvala vam puno, Evo. Došli smo do samog kraja ovog jutarnjeg programa. Zahvalila bi se i mom kolegi Milomiru Mariću što je bio uz mene ovog jutra. A mi se vidimo već sutra sa najnovijim aktuelnostima iz zemlje i sveta. Doviđenje i uživajte uz program Happy Televizije.